zoju pesloves. Rimljani, srca gruba, surova, niste Pompeja znali. I puta koliko se na zidine peste, gradska platna, kule, čak dimnjake, s decom u naručju, pa tu, sa strpljivošću, ceo bogovetni prestojaste dan, ne biste li vidli Pompeja kad mine ulicom kroz Rim? Pompej, Cezar. Znači mi pomolile se dvokolice, zar niste svi, iz glasa urlali, klicali, da se Tibar u koritu svom treso slušajući odjeh vaših klicanja. I sad nas se to praznično delo. Sad da vam ovaj bude svečanik. Sad cvećem nad ovog što dolazi nad Pompejom oblikujući krv. Sa kipova skidajte ukrase gde su iskićeni. Čupanje tog peja što raste iz Cezarovog krila nagrnuo bi ga da leti običnom visinom, inače lebdeo bi ovaj iznad ovog krila. A sve nas držao u ropskom stanju. Cezare! Cezare! Marto si ih i da pričao sam. Ko je taj čovjek? Prorok neki. Veli da se martovskih hida pričuvaš. Šta reče, ponovi? Ponovi! Martovskih hida pričuvaj se! Pusti ga, pusti ga. On bunca. Na trke hajmo.